Umesto da jutros stignu na odredište, 90 putnika prvo je 6 sati čekalo na popravku autobusa u Vranju. I samo što se majstor najzad pojavio i put je nastavljen, novi problemi. U Vranju smo čekali 6 sati, u Makedoniji smo čekali sat vremena, posle toga se pokvario autobus u Grčkoj i tu smo ostali i čekamo, evo već, 5 sati da nam stigne autobus. Sve se o problem jeste to što se u autobusu pokvarila klima. Deca su već postala nervozna, plaču, roditelji također i stari ljudi. Vodič je sasvim korektan, daje nam svaku informaciju, međutim i njemu se niko ne javlja, to jest ni njoj se niko ne javlja. Rečeno je samo da čekamo autobus iz Beograda. I dok je bez putnika evidentan, iz agencije Lui Travel uputili su izvinjenje svim putnicima zbog nelagodnosti koje su pretrpeli. Usled kvara klime u autobusu angažovani su mehaničari koji nisu uspeli da otklone kvar, a na insistiranje putnika da se nastavi putovanje to je i učinjeno. Međutim, iako je putovanje nastavljeno, agencija Lui Travel je odmah poslala drugi autobus kao zamenu. Usled gužve na graničnim prelazima dolazak autobusa je uslovio nešto duže čekanje. Putnici su za to vreme zbrinuti na bezbedno i sigurno mesto. Kvarovi na autobusima se nažalost dešavaju, a organizatori putovanja imaju jednu jedinu obavezu i to je da obezbede alternativni prevoz, kako zakon kaže, u razumnom roku. Postavlja se pitanje da li je višesatno čekanje zaista razumni rok. Da li je to moglo nešto drugačije da se organizuje, verovatno da je moglo da bude i bolje, ali ove situacije nisu tako česte, dešavaju se i na nesreću putnika one nisu prijatne, a najvažnije je da putnici bezbedno stignu na destinaciju. Mi ćemo naravno kompletnu ovu priču od početka do kraja proveriti, vidjeti da li je to moglo da se reaguje nešto brže i da li je moglo da se na neki drugi način pomogne putnici. Putnici mogu da se žale na kvar autobusa, ali ukoliko je organizovan alternativni prevoz, a nije izgubljen ni jedan dan letovanja, onda žalbe nisu opravdane. A alternativni smeštaj najčešće se obezbeđuje ukoliko su čekanja duža od 12 sati.